Mihajlo Sokolović Mateja, imam 11 godina, uskoro 12. Kaži mi, sada je Božićna škola sportova. Da li si samo ovaj put upisao ovde folklor, da treniraš ove dve nedelje, ili ćeš inače trenirati posle ovoga? Ja sam pre dve godine krenuo na Božićnu školu i evo već sam stigao do trećeg ansambala i nastavit ću dalje. Dakle, ti si ostao da treniraš folklor zahvaljujući Božićnoj školi, je li tako? Pa i zahvaljujući moje sestri. Odlično, voliš folklor? Da. Kako je ovde na treninzima? Na treninzima je dobro i samo da malo manje grešimo. Ali to zavisi od vas, da, je tako? Da, zavisi od nas. Inače je zabavno ovde. Da. Učite negde i tradiciju i narodna kola, jer ti se sve to čini zanimljivim. Aha. Super, hvala ti. Kaži mi, kako se zoveš i koliko ti imaš godina? Ja sam Anđela Nikolić i imam 10 godina. Anđela, koju školu ideš? Sveti Sava. Kaži mi, je li ti već treniraš folklor ili ti je ovo prvi put sada? Pa nije mi prvi put, mene je moja najbolja drugarica odvela da vidim kako je kod njih i onda me to uvelo da sad započnem školu i nadalje treniram ovdje. Jel nastavljaš i posle završetka Božićne škole? Pa, mislim da da. Sviđa ti se folklor? Da. Šta ti se najviše ovde sviđa? Pa, uglavnom sve mi se sviđa zato što je zabavno, pošto moja drugarica me je stalno učila i rekla da mogu da se upišem da naučim i dalje šta mogu da radim. Zovem se Maja, imam 9, sad ću još malo 10. 9 godina. Voliš li ti folklor? Da. Koliko? Puno. Puno? Je li teško naučiti da ove korake kada su narodna kola u pitanju? Nije teško. Koliko ti otprilike treba vremena da savladaš neke korake? Pa... Je li može to u okviru jednog treninga? Ne baš. Ne baš. Koliko već dugo treniraš folklor? Pa ovo mi je prvi put. Prvi put sada? Da. Je li bi ostala i posle Božićne škole? Pa ne znam, vidjet ću, možda. Koliko imaš godina i kako se zoveš? Zovem se Neda i prezivam se Todorović. Todorović Neda. Koliko Neda imaš godina? 6. 6 godina. I si sada prvi put došla na folklor? Da. I kako ti se čini? Super. Super je. Jel bi ostala da treniraš i posle Božićne škole? Ne. Ne? Zašto? Jer mama tako kaže. Jer nemamo pare da prima, da dajemo i da sestru i da mene. Ali tvoja sestra već ide na folklor? Da. Pa dobro, ali ona će te naučiti tim nekim koracima i ti ćeš svakako savladati, jel tako? Mnogo ti hvala. Helena, koliko imaš godina? 4. 4? Jesi ti ovde najmlađa? Jesi, jedna od najmlađih. I kako ti se čini folklor, jel ti se sviđa? Jesu teški koraci? Nisu. A šta ti se najviše sviđa ovde? Ne, Kiki, to! Jel ti lepo, pošto ima puno dece i voli škola? Super, hvala ti, hoćeš da nastaviš i posle Božićne škole da dolaziš? Hoćeš, super. Biljana Mladenović, imam 10 godina, idem u osnovnu školu Vuk Karadžić. Kaže mi, kako ti se čini ovde na trenizima? Jesi ti inače stalni član Huda Dukat? Koliko već dugo? Ima 2-3 godine, sigurno. Koliko je teško trenirati folklor? Nije teško. Nije uopšte. Evo, imaš tu puno drugova i drugarica iz škole. Jel bi pozvala i ostale da dođu ovde da se zabave malo? Hvala. Kaži mi, kako se zoveš i koliko imaš godina? Zovem se Doroteja, imam 8 godina. Doroteja, u koju školu ideš? Sveti Sava. Kaže mi, je li inače treniraš folklor ili ti je sad prvi put? Prvi put. I kako ti se čini? Lepo. Lepo? Je li ti zabavno ovde kada učite te neka narodna kola i korake? Da. Je li bi pozvala i tvoje drugarice koje nisu sada ovde da dođu da igraju malo? Da. Je li bi ostala i posle Božićne škole da igraš? Sigurno. Hvala ti puno. Kako se zoveš? Lana. Lana, koliko imaš godina? 7. Je li igraš već folklor ili sada kada je Božićna škola? Igram. 3 godine. 3 godine? Pa ti onda već znaš sva kola da igraš, je li tako? Da.
je li ti teško ovdje na treninzima? Pa malo. Malo? A šta je najteže? Ništa. Ništa posebno? Da. Ali bude malo naporno? Pa kad nas zadrže noge. Dobro, je li to zato što ne savladate lepo pola? Da. Dobro. Jel bi pozvala i ostale tvoje drugovi i drugarice da dođu da vam se pridruže ovdje? Da. Super, hvala ti.